Benz, priprema jedan na semaforu, a ja bih rekao da je to mogla bude, ajde još toliko. Završnica te kontra, 4-2 smo bili u odnosu na njih. Imam utisak da ovi mlađi još uvijek taj pas, ta snalažljivost, nemaju dovoljno, tako da ovo je trebalo mnogo ubedljivije dobiti. Tako je, kao što ste rekli, 3-1, najbitnija je pobjeda, naravno. To je najbitnije, ali lepo kažete, mogli smo bar još 3-4 damo, minimum, sigurno. Taj završni pas danas nije išao najbolje po meni, mislim da nismo se snašli tamo u zadnjoj trećini terena i to je donelo na kraju da nismo dali nijedan gol u drugom poluvremenu. Prvo smo odigrali po meni dobro, trebali smo nastaviti kao i u prvom poluvremenu, ali eto, protivnik je malo stao pozadnje u drugom poluvremenu, malo se i otvorili pri kraju, ali eto, nismo se snašli u posljednjoj trećini terena i vežbat ćemo na treningu, to vežbamo stalno, to nam je na kraju krajeva donosilo. Da, a evo što kažem to. Recimo na gostovanjima. Na gostovanjima ovako ne sme se promašaj. Izgubimo u Paraćinu 1-0, zato sam ovo na početku rekao. Mi smo u Paraćinu imali, pa sad da... Gledao sam. Da ne kažem, 5 puta bolje šanse, 5 puta više smo dolazili u 16-terac, ali jednostavno šalili smo se posle autobusu. Da do sutra smo igrali, da ga ne bi dali. Imali smo stvarno šanse i kontrolu cele utakmice i 80-20% lopte bio, ali ajde da se ne vraćamo u Paraćin, što je bilo, bilo je. Danas smo opet vratili... Ali ovo da bi pobeđivali moramo da realizujemo. Zalutat će još neka lopta i onda... Naravno, pogotovo na gostujućem terenu ovakve šanse i ovakve kontranapadi moraju da se iskoriste. Naravno, kući kad igraš, protivnik dođe, zna s kim igra i stane, onda i više šanse imamo. Tako je. Kostimo jednostavno jedna, dve šanse, ovako mora da se... Pogotovo što ste otvorili utakmicu. Tako je, da. Trebali smo još mirnije da igramo. Nepuni 15 minuta, 2-0. Tako je. Bukvalno 3-0, bilo u 30. minutu i trebali smo da damo škoj gol. Dobro, ajde da se vratimo na tvoje konstataciji. Najvažnije je pobjeda. Tako je, najvažnije. A i hladno vreme, loši uslovi su bili. Pa jeste, juče 25 dana. Dobro, važno je se dobiti.